Osveta Kibo Rena. Požuri, Artu. Molim te, požuri. Sve mora biti savršeno za gosta kralja Julpe. Čak i najmanja sitnica može da poremeti mirovne pregovore sa ratničkim poglavicom Tamuzana, Lordom Todom. Hvala nebesima, najzad smo tu. Artu? Artu, ne! O, stani! Artu, brzo natrag, u kuhinju. Ovo baš nije moj dan! Povelja kralja Julpe, lorde Toda. Jerin, Ingi i ja smo gladni. Mir, Kobi. Otac je sada zauzet. Budi malo strpljiv, bratiću. Lorde Toda, vreme je da zakopamo svoje večite nesloge i ujedinimo se protiv svih koji su kao pirat Kibo Ren. Za nekog ko se najzad vratio na svoj dugo upražnjeni presto, prebrzo odlučuješ o sudbini cele planete Julpa. Uzgred, čujem da je Kibo Ren u tvojoj tamnici. Da, zahvaljujući prijateljima, Janu i Jessiki, koji su to omogućili. Ako imaš tako strašne ratnike i droide, zašto želiš iz spoljne teritorije? Možda misli da nam je potreban, kao i mi njemu. Jerin, kome ti drži stranu? Našoj planeti. I miru, oče. Da, možda. No, meni je dosta tvojih prevara, Julpa. Moj kralj ne vara nikog, Barbarine! Barbarin? Tu smo da govorimo o miru. Tu smo, Artu, stani. Stani! Večera je servirana. Maknite ovog glodara od mene. Da, verujem da izgledam dosta smešno, Artu. Još uvijek ti ne verujem, Julpa. Govorit ću sa svojim ocem. Dobit ćeš odgovor sutra. Mon Julpa. Tako žalim, gospodaru Jan. Kakav užasan dan. Ništa mi ne ide od ruke. Niste mogli bolje da uđete, Tripio. Julpa, ne verujem Lordu Todi. Bez povjerenja, Jan Toš, nikad neće doći mir. Ko si ti? Kibo Renča. Džin Olbah, moj verni drugar. Znao sam da ćeš doći. Šta je sa stražom? Moj paralizator. Tamuzan će još upamtiti Kibo Rena. Takni, Borunga. Ok, Tripio, probaj sad. Da, sir. Ne to, Tripio! Izvinite, sir. Ovo baš nije moj dan. Artu, pokušaj ti da podigneš. Tripio, nađi Jess. Možda ona može pomoći. Dobra ideja, sir. Oprostite, sir, princezo, ali gospodar Jan... Ja vidim da ste zauzeti. Laku noć. Kakav dan, sigurno sam napravljen pod nesrećnom zvezdom. Izvinite, u velikoj sam žurbi. Taj momak mi je nešto poznat. Kad bi se sjećao svakog lica iz svake galaksije, pregorela bi mi kola. Ne, ovo baš nije moj dan. Nebesa, neko je pobegao. Kibo Ren,
Zato mi je lice poznato. To je bio pirat Jin Obah, kralj Džulpa, princeza. Moram im reći. Džulpa! Džerin! Prolaz za Kiborena. Raznesi ih. Džulpa! O ne! Odlazi, grmalju! Ostani gde si, Kiboren! Spačevat, princezo Džerin! Odbij banditu! Ne! Bog me, nećeš. Ti ideš sa mnom, princezo. O nebesa! Hvala, droide. Odvodi princezu! Gospodar Jan! U pomoć! Bilo ko! Šta se ovdje događa? Jan! Džulpa! Ne! Stani, Kibo! Džerin! Nema je Džulpa. Šta ćemo reći Lordu Todi? Šta sam uradio? Hoću da se ovaj kicoški droid uništi. Bio je nesrećan slučaj. Jin Obah zna kuda ide Kibo, ali neće da kaže. Mi ćemo je pronaći. Ako iko može da spase Džerin, to su Jan i Jess. Ako je ne nađu, Naći će. Dajem ti u zalog sebe, Lorde Toda, dok ti bezbedno ne vrate ćerku. neka bude. Džulpa! Pazite da joj se nešto ne desi. Ona mi mnogo znači. Znam, računaj na nas, Džulpa. O Bože, zbog mene je kralj Džulpa postao zarobljenik. Hajdemo, Artu. Imam ideju. Dolazi! Sakri se! Već sam video kako ispituje. Bezdušno. Nemilosrdno. Molim te, učini nešto. Ne mogu to da gledam. To je pravi krvolok. Kebab. Evo ga. Spasavaj se! Molim vas, ser. Šta ćete da učinite s njim? Ne! Samo to ne! Preklinje vas, ser, gde je odvedena devojka? Molim vas, recite mu, neću moći da spavam. Kiladazar Bogden. Kiladazar Bogden. Bogden. Pa da, močvarni mesec Bogden. Izveo sam božanstvenu predstavu, šta kažeš? Ti? Pa dosta uverljivo, ali pomalo melodramatično. Sad, hajde, da kažemo gospodaru Janu. Močvarni mesec. Znači, Kibo me vodi na takvo mesto.
Ova je mali, zar ne? Ako želiš da izađeš, vidjet ćeš da sangve mogu biti i 2 put veće. Riskirat ću da stignem do tebe, Kiboren. Samo probaj, ti odlučuješ. A sada, šta će reći tvoj otac? Pa, pogodba važi? Da, pogodba važi. Oslobodit ćemo tvoje ljude. Gde je princeza? Ispunit ću svoj deo pogodbe čim moji ljudi stignu. Ako se nešto dogodi, Jerin... Ako se dogodi, vi ste sami krivi. Pazite, bez trikova. Ne treba mu verovati. Oslobodiš ih i nemaš ništa. Jan i Jess su jedina nada. Bolje da ne omanu. Artu je ulovio komunikacijski signal sa površine. Sigurno Kibo. Jedini put do Kibo je kroz ove zveri. Pa, idemo! Sad! Hrabra cura, ali nikad neće proći kroz sangve. Artu je otkrio ljudski život je oblik na 2 nivoa, gore i dole. A i nekoliko neljudskih oblika. Jess, idi sa druidima gore, ja ću dole. Sir, ja bih vrlo rado s vama. Hajdemo. Ovo je tvoj srećan dan, Kibo. Nisam mislila da je tako teško stići do tebe. Jerin! Izdrži! Gospodaru, šta to nameravate? Smislit ću već nešto. Kad pređem tamo. Daj da ja učinim nešto dobro. Pa makar mi bilo posljednje. Zbogom, sir. Tripio! Jan! U redu, lešinari. Sad imate posla sa Tripijom. Gospodaru, ovo je moja diverzija. Moramo pomoći Tripiju. Idemo! Sangve će ih ščepati pre nego što nađu put odande. Neće prevariti Kiborena. Tvoji su omanuli Toda. To nije moja stvar. Ti si za sve kriv, Džulpa. Šta je sa mojom sestrom, debela zmijo? Neustrašiv si kao i tvoja sestra, Malecki. Nisi blesav kao tvoj otac. Moja cena da vratim princezu je sada veća. Moja poseda, moj brod i Džulpa. Dobit ćeš ga. Ne to da. Renu ne treba verovati. Oče, Jerin veruje mon Džulpi. Njoj se to ne bi svidelo. U redu, dajem ti Džulpo, Kibo. A sad gde je moja kći? O, reći ću gde je ona tek kad moji ljudi stignu ovamo.
Da se prišunjate Kiborenu. Da se prišunjate Kiborenu. Za to služi zaštitno polje. Sangve drži Tripija dole! Brzo gore, Jerry, skači! Evo dolaze! Tripio! Jesi li dobro, Tripio? Ček ogrebotine, princezo. Ponosim se tobom. Zbilja si bio junak, Tripio. Hvala vam. Bojim se da nije baš sve išlo prema planu, ali s obzirom na lošu sreću... Treba nam više od sreće da izađemo odavde. Hajde! Siguran si da vas ne prate? Žepnegaha. Bravo. Jedva čekam da sretnem Mondžulpu opet. Pod mojim uslovima. Da pokupimo i ostale. Ili njihove ostatke. Artu, isključio je polje. Moramo da se oslobodimo i upozorimo Jana. Kad njegovi stignu, bit će prekasno. To metalno izgriženo telo. Žao mi je što vas opterećujem, gospodaru Jan. U redu, Tripio. Treba odmah pronaći put odavde. Svi prolazi izgledaju isto. Jan! Tripio! To je Jess! Čujete li me? Artu, probaj da ih nađeš. Kibova posada stiže. Artu vas traži. Mnogo ti hvala, Jess. Dođite, Kibovu. Dobar posao, Artu. Nije vreme za to. Kibo će nas izvesti odavde. Jan, ovamo! Kibov brod je ovde. Brzo! Sve to je samo zbog mene. Moja zla sreća. Gotovi smo. Glupe sangve nisu dovoljne da se uništi Kiboren. Lepo je što te opet vidim, drugar. Tu je i moj dobri stari brod. Džupa, ti si zarobljen. Šta je bilo? On je dar od tvog oca. Kako god bilo, sad ti izvrši svoj deo pogodbe. Oslobodi je. Dobro znaš da neću da je oslobodim. Ti si budala kao i Toda. Nisam budala, Kibo. A nije ni Lord Toda. Ratnici Tamuzana, uhvatite pirate. Džulpa, hvataj. Hvala! Čekaj tu, Tripio. Rado, sir. O Bože. To baš ja. Ne mrdaj! Bojim se da ovo nije ni vaš srećan dan. Dakle, vidiš, Kobi,
Mi smo zamajavali gusare dok kralj Đulpa i tvoj otac nisu napravili tajno skrovište. A pirati nisu ni posumnjali da se moj otac i ratnici kriju na Kibovom brodu. Moja zahvalnost, Mon Đulpa, i svima vama za srećan spas moje kćeri. Hvala ti, Đulpa. Hvala i tebi, Morde Toda. Pa, mislim da je vreme da ja krenem na Tajnt Horki. Ali, Jess... Svako sa svojim snom, Jantoš. Ja imam svoj posao. Ti ćeš uskoro na akademiju, sigurna sam. Artu i ja smo tužni, gospodarice Jessica. Čućemo se. Čuvajte svog gospodara. Jess, ja... Srećno, Jessica, i hvala. Hoćeš li mi pomoći da natovarim svoj brod? Sa zadovoljstvom. Pričaj mi opet kako si sam zarobio Kiborena, Tripio. Pa, ja ne bih rekao sam cit. Imao sam i nešto sreće. Najveću sreću, dobre prijatelje.